Put od sela Bubanji, Donjeg Međurova, ka gradu koji je prema rečima meštana poslednjih godina dosta frekventan, kako za vozila tako i za pešake, osim što nije bezbedan za kretanje jer nema trotoara, predstavlja i opasnost po zdravlje svih koji ovde žive i prolaze. Tvrde da se kanalizacija koja je uređena do pola završava kod prilaza 4 i da se na tom mestu izlivaju fekalne vode svih koji su priključeni na nju. Urađeno nekih 200 metara, upropašten je put, nikad nije vraćen na svoje staro prvobitno stanje i u ove, što je najgore, u ove šahte ljudi sad ispuštaju kanalizaciju, svoju fekalnu kanalizaciju. To izlazi, smrdi. Ističu da se brinu za zdravlje svoje dece i da su pokušali da traže pomoć od svih koji bi mogli da budu nadležni, ali, kako kažu, pomoći nijotkuda. Zvali smo komunalnu policiju, zvali smo, obraćali smo se opštini, obraćali smo se ova direkcija za urbanizam, znači suprug je stvarno pisao svima, zvao, sve to dođe, konstatuju stanje, jeste tako, ali mi ne možemo ništa, nije to u našoj nadležnosti, to je pitanje nekog drugog, znači prebacuje se lopta iz jednog u drugo dvorište, a problem stoji tu već 2 godine, to nije mesec i dva. Tvrde da više ne mogu da izdrže i da će, ukoliko im niko od gradskih službi ne izađe u susret, blokirati ovaj put. Vaš komšija Saša, koji nam je poslao dopis, najavio je da ukoliko neko ne bude rešio ovaj problem, da ste spremni da blokirate ovaj put. Pa mi mora da nađemo neko rešenje, znači u krajnjem slučaju iće si na to. Meštani kažu da je ostalo još oko 3 km kanalizacije koja bi trebalo da se završi do podnožja ulice Bubanjskih heroji, ali da ne očekuju da to ikada bude uređeno. Ovi ljudi samo traže da žive normalno i da kada im deca prolaze ovim putem na putu do škole, budu bezbedna i udišu čist vazduh.